Taj problem ličnih dokumenata je nešto što prati romsku zajednicu takođe već možda i decenijama unazad. Naročito su tu pogođeni i Romi i Romkinje koji su došli i sa Kosova i koji su raseljeni, koji su prosto, čije dokumenta su uništene, sada je jako teško ući u trag. Međutim, postoje ljudi koji takođe nisu upisivali svoju decu u matične knjige rođenih, koji nisu nikada dobili državljanstvo, ne samo najmlađa generacija, već nekoliko generacija unazad. I to jeste problem. A vi kada nemate lična dokumenta, onda naravno ne možete da ostvarite ni bilo koje drugo pravo u životu. Međutim, ova situacija je bila do 2012. zaista kritična, ali tada se u određenoj meri, moram da kažem, ipak poboljšao zakonskim rešenjima, jer je pružena mogućnost da se ljudi uz pomoć dva svedoka koji će potvrditi vreme i mesto rođenja naknadno upišu, znači u matičnu knjigu rođenih. Međutim, ostavljeno, što kada govorimo o državljanstvu, tada je opet ostavljena mogućnost MUP-u da odluči da li će prihvatiti takvu vrstu dokaza i da li će toj osobi dati državljanstvo. Ali, opet kažem, u određenom segmentu je to poboljšano, makar kada govorimo o upisu u matične knjige rođenih. Takođe, kada govorimo o dobijanju zdravstvene legitimacije, mislim da je takođe od 2012. postoje ta poboljšana, odnosno olakšana zakonska rešenja u smislu da ljudi koji nemaju prijavljeno prebivalište i prosto nisu mogli nikako da dobiju zdravstvenu knjižicu bez toga, tada je omogućeno zakonskim rešenjima da se prijave na centar za socijalni rad, znači na adresu centra za socijalni rad u mestu u kome žive i da na taj način dobiju zdravstvenu knjižicu i zdravstveno osiguranje. Tako da u tom smislu, kažem, situacija jeste poboljšana, ali nažalost i dalje imamo decu i mlađu generaciju koja još uvek nije upisana u matične knjige rođenih. Mislim da je sada takođe postoje nova zakonska rešenja da porodilišta sama, znači već pokreću proceduru kada se beba rodi, da pokreću proceduru upisa u matičnu knjigu rođenih. Ali opet sada tu imamo i problem koji se dešava u romskim naseljima, da se žene, nažalost, vrlo često i porađaju kod kuće, da ne dolaze u porodilište i opet imamo generaciju dece koja nažalost ostaje neupisana, ali bolje, situacija je mnogo bolja nego što je bila na ovom planu 2012. godine.